Za 100 sekundi šestogodišnji arhitekta nacrta školu. Beograd može da je napravi za 100 dana. Kako raste škola? Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu serijala Kako raste škola. Ovu epizodu počinjemo sa našom direktorkom škole. Sad zvanično ovako, dobar dan. Dobar dan. I ovo je prva epizoda u kojoj ja ne nosim šlem. A zašto? Zato što je ova škola završena. Direktorka, kakav je osjećaj? Kao što vidite, škola je potpuno završena, ostalo je da se samo još očisti, da se sredi, da se useli nameštaj i da mi krenemo sa radom. Osjećaj je divan. Ne može se uporediti sa onom livadom na koju smo svi došli pre tri meseca. Vidite i sami kako je oko nas. Je lepo. Lepo je, divno je. Jeste zadovoljni onim što smo uradili na gradilištu? Da ne kažem mi. Pre svega majstori preduzeća graditelji Beograda. Majstori su radili odličan posao. Dali su sve od sebe da to bude gotovo i pre 100 dana, što je za svaku pohvalu. Kako su izgledali kabineti u kojima ste do sada radili kao profesor? Kako su bili? Da, jer nisu bili ovako lepi? Bili su lepi, nemojte, bili su lepi. Ja sam emotivno vezana za moju staru školu. A koja je to škola bila? To je škola Kneginja Milica, bivša Užička republika u bloku 62. Ona je lepa, ali nije ovako nova. Nije nova, isto tako lepa. A dobro, školu čine ljudi. Zato jeste tako. I moji đaci, sa kojima sam ja radila puno godina. Znači vam nedostajete? Mnogo mi nedostaje. Jel neko od njih prelazi ovdje? Prelazi nekoliko učenika iz nižih razreda. Jel zbog direktorke? Eto sad ne znam, nisam pitala. Dobar dan. Evo, ovo je gospođa. Srećan rad. Hvala da ste živi. Što valje. Kako vam izgleda vaše novo radno mesto? Odlično. Je lepa škola? Mnogo je lepa. Direktorka nam je mnogo dobra. Bar prijatno nas je tako dočekala, prihvatila i zašla nam upisati novo na svoje radno mesto. Je lakše raditi kad škola ovako izgleda nego u nekoj starijoj zgradi? Ovako je, ovako je ponovno. Lakše raditi, škola je mnogo lepa. Direktorka je tam se sviđa, sve je super. Nadamo se da ćemo biti zadovoljni svi. Je li teško ovo sad što radimo? Ne, nije teško, sa boljim radimo. Dobar dan. Ovo je moje buduće osoblje. Je li naporno? Pa nije, tek smo počeli. Je li direktorka zahtevna? Nije. Je li dobra? Dobra, jako dobra. Svi vas hvala. Hvala. Najbolja direktorka. Kako vam izgleda škola? Prelepo. Vi ste danas prvi put došli? Da, prvi dan, jeste. Jeste li nekad vidjeli ovako lepu školu? Pa, nisam. To nisam ni ja iskreno. S vama. Prelepo je, najlepša u Beogradu. Jako mi je drago da vam se sviđa. Mi smo pratili gradnju ovde tri meseca i mnogo nam znači kad se to nekome sviđa. Idemo da vidimo šta će. Domar iste radi vredno. Pa i domar se uvijek da pomogne koleginicama. Pa ne možemo da ne snimimo domara, domar... On će imati drugi posao, ali sada radi... Domar beži iza vrata. Ne, ne, rade. Dobar dan. Što radi? Pomažete? To obavlji, jeste. Jel naporno? Ne, da, tamo posle. Kako vam se sviđa škola? Odlično. Vi ćete ovo morati da održavate. Ako Bog da, ja se nadam. Pa čini mi se da nećete imati mnogo posla sad na početku, dobro je napravljeno. Ja mislim da će biti dugo godina tako lepo je dođe. Ja se baš tako nadam. Možete se truditi da čuvate. Hvala Bogu, sigurno da hoće. Dakle, ako za dve godine vidimo da negde nešto ne funkcioniše, znamo kome se obratiti. Hvala Bogu, da. Ja vam želim mnogo sreće. Ja vam isto, sve. I vidjet ćemo se još narednih dana, ima tu još posla. Narednih dana nam stiže i nameštaj. E pa, direktorka, zaposleni su dobro raspoloženi, imaju volje da rade, što je odlično. Dakle, imate jedan sjajan kolektiv za početak. Kada ćete nas upoznati sa nastavnicima? Do kraja nedelje. Do kraja nedelje ću znati koji su ljudi nastavnici. A to ne odlučujete samo vi, ili tako? Ne odlučujem samo vi. Nećemo mi da se mešamo u ono što ne razumijem. To već ima veze sa Ministarstvom prosvete, verovatno. Znači, do kraja nedelje upoznajemo nastavnike. Da. Vi ste mi rekli da žurim, jel da? Da. Žurim upravo jedan sastanak u ministarstvo.
Znači, možda ćemo i danas znati ko će predavati u školi. Znaćemo jedan deo priče, ali o tome može neki drugoj. No, na kraju nedelje će sigurno biti to zaokruženo. Da, nadam se da ćemo do kraja nedelje to videti. Još jednom, hvala mnogo. Vi žurite na sastanak, a mi imamo još jednu jako zanimljivu priču danas. Vi ste sedeli u klupi sa Draganom Lukićem, da, čije ime nosi ova škola. Jeste. Kako ste prvi put čuli da će se škola tako zvati? Kakav je bio osjećaj? Pa, ja sam bio pre svega iznenađen, i to prijatno, i odmah sam sebi dao zadatak, kažem, ja moram da stupim u kontakt sa organizatorima, pa da vidim ovi naši maturanti koji su sa njim završili maturu, da dođu na to svečano otvaranje, bila bi im čast, sigurno. Kakav je osjećaj kad ste u Draganovoj školi sada? Pa sad se sećanja vraćaju i na one lepe naše dane i u školi, a i van škole, a to smo imali mogućnosti da sa njim provodimo i tako dalje. Pogotovo što je on bio ovako viđeniji, što kažu, književnik i pisao je takve pesme da je to ovako i bila čast i družiti se sa njim. Ja sam imao jedan onako, kao mogu da kažem, vic. Kad smo sedeli u klupi za vreme časa, on jedan put meni kaže, pošto je meni prezime Herceg, on kaže, Ero, ćuti, on se setio nečega da treba da zapiše za neku pesmu. Mislim, došlo mu u glavi nešto, kaže, samo ćuti, nemoj da pričaš ništa i tako dalje. To ovako meni je učilo. I zapisao je pesmu. Da, on se seti možda, znači. On je prva pesma mu je objavljenost kada je imao 19 godine, je li tako? Da. To je bilo tek što ste izašli iz gimnazije. Ne, mi smo, on je prvu pesmu 46. Znači, to je dve godine u šestom razredu gimnazije. Pošto je onda bila gimnazija, onda sistem bio od prve do osmog razreda gimnazije. Nema ono osmoljetka pa srednja nastava, nego skroz. Koje ste godine vi završili šestu beogradsku gimnaziju? 48. Rekli smo već da je škola potpuno završena. I dok smo mi snimali, naišla je delegacija. A ko je u delegaciji? Pa svi. Predstavnici investitora, predstavnici projektanta Saobraćajnog instituta CIP i izvođača radova preduzeća Graditelj Beograd. Oni su najveći deo svog posla završili. Sve ovo što je ostalo za naredne dane spada u onu baš završnu fazu radova i uglavnom se svodi na čišćenje i završno uređenje. Ostaje još da stigne nameštaj. A mi ćemo pokušati da čujemo kakvi su prvi utisci onih koji su zaslužni za to što je sve ovo napravljeno. I da čujemo prve utiske. Možda nisu baš prvi, pošto ovi ljudi su mnogo vremena proveli u školi do sada, ali su prvi put u završenoj školi. Gospodin Marko Blagović, direktor Gradske agencije za investicije i stanovanje i gospodin Vlada Simić, zamenik generalnog direktora Saobraćajnog instituta CIP. Gospodine Blagoviću, kako izgleda škola? Kako vam se čini? Za mene je najvažnije da je škola završena. Da je izvođenje radova završeno, da je u skladu sa ugovorom, da je škola kvalitetna, po svemu funkcionalna, jedno moderno rešenje i da posle opremanja može da bude spremna za rad. Kada smo počeli, ovo je bila jedna ledina. I svako od nas iz naše ekipe imao je bar malu dozu sumnje da možda nećemo stići za 100 dana. Jeste li imali vi? Ne, ja sam potpuno bio siguran da ćemo školu završiti do 20. augusta onako kako je ugovoreno. Zato što je rizik bio dosta kvalitetno kontrolisan, Agencija za investicije ima dosta iskustva u upravljanju projektima, ima dosta kvalitetan kadrovski tim, zatim smo radili sa Saobraćajnim institutom CIP-om kao projektantom i kao nadzorom i sa kvalitetnim izvođačima. Znači, za nas... Dakle, znali ste s kim imate posla? U svakom slučaju, da. I zato ste i bili sigurni? Jeste, sve je to već bilo sadržano kako u projektnoj dokumentaciji, tako u tenderskoj dokumentaciji. Vodilo se računa o svemu, od projektnog zadatka pa do izbora izvođača, izbora nadzora i o svim elementima koji jednostavno su doveli do završetka ove škole. I u roku, i u kvalitetu, na zadovoljavajući način. Je li za vas bilo
teško ovo gradilište, naporno? Jeste li se nekad brinuli, jeste li se nekad nervirali? Kako ste vi doživljavali ovo? Pa, pazite, ovo je samo jedan od 60 projekata koje vodi Agencija za investicije. Niti je lakši, niti je teži od ostalih. Niko od mojih saradnika pa nije, nemamo vreme da se koncentrišemo samo na ovaj projekat. Ja sam zadovoljan što je ova škola završena na vreme, što je lepa škola i što je kvalitetna. Međutim, aktivnosti Agencije za investicije teku, ne mogu se zaustaviti i mi smo već na drugim projektima, na vrtiću pored ove škole, na još 3-4 vrtiće gde treba uvesti izvođača do kraja godine, na projektu škole u Višničkoj banji ili Višničkom polju, na projektu škole u Ovči i tako dalje. Jeste li ponosni kad završite neki objekat? Sad, ne samo kao direktor, nego vi lično. Kako se osjećate kada prođete pored nekog objekta koji je, eto, izgrađen, da kažem, za vašeg mandata? Pa to je posebno zadovoljstvo. Ja ne mogu to da vam opišem, ali je to izuzetna sreća učestvovati u investicijama, pogotovo ovako značajnim investicijama i pogotovo u glavnom gradu ove zemlje. Čujemo šta kažu projektanti. Bilo bi nekako, ne bi bilo u redu da vas pitam kako se vama dopada škola. Vi ste je projektovali, pa teško da možete biti objektivni, zar ne? Pa može se reći da postoji taj problem u tom pitanju, ali mislim da što se tiče ovog objekta, ja to ipak podvodim pod neku rutinu Savršenog instituta CIP, koja uz odlične preduslove koje je gospodin Blagojević, direktor Blagojević, rekao, jednostavno nema elemenata da može da nastanu neki problemi kada te stvari nisu složene onako kako to treba, da bi se ovakva jedna investicija uradila u roku i na ovaj način. Što se tiče CIP-a, mi smo isto vrlo koncentrisani na dalje poslove. Kada uđete u jedan objekat, kao što su mi danas, pa vidite da u njemu radi razglas, ima vode, struje, klimatizacija radi, sve na svom mestu. Vi znate da možete dalje. Da bome, mi idemo dalje i upravo i mi imamo sličan tempo, sličnu dinamiku, sličan taj profesionalni kapacitet i odgovornost da ostale objekte, koji takođe nije mali broj, nastavimo dalje i da završimo projektovanje i da ispratimo kroz stručni nadzor. Znači, u ovom slučaju, vrlo smo bili prisutni na gradilištu, što je inače, kažem, poslovna politika CIP-a i uz redovno praćenje dinamike, uz odlične kontakte, doveli ovu investiciju do ovog momenta da evo očekujemo 1. septembra to zvono koje radi. Danas mi čuli da radi. Da, vi radite u jednoj velikoj firmi koja je projektovala i puteve, i mostove, i pruge, i evo škole sada. Kad prolazite negde Srbijom, kako se vi osjećate? Pa evo, ja mogu danas da kažem kakav sam osjećaj imao. Slučajno smo imali nekog posla u Bulevaru Revolucije, pa pošto je i to naš projekat, onda smo prošli pored Jurija Gagarina i one denivelacije, takođe naš projekat, pa onda Savskom ulicom, pa dođemo do Bežanije, na sve strane se pojavljuju objekti Savršenog instituta CIP i to je ono, jedno smo i konstatovali u jednoj od prethodnih emisija, zaista za projektanta sjajno iskustvo kada iz njegovog papira iznikne tri dimenzije i kada se to može videti, pogotovo u ovakvom svetlu i ovom kvalitetu. Ja verujem da ne treba na kraju da zaboravimo ni sve one ljude, preduzeće Graditelj Beograd, koji su sve ovo napravili. I mislim da možemo svi zajedno da im kažemo hvala za ovo, zar ne? Pa mi ćemo i pored to hvala i platiti za ovo što su radili. Tako da... Ne bi bili sasvim srećni da im kažete samo hvala. Pa, pazite, svi koji učestvuju u ovom poslu su profesionalci, sve je to stvar ugovorenih obaveza i mislim da poštovanje ugovora sasvim jedna ozbiljna stvar i s te strane ja mogu da kažem da smo korektno sarađivali na ovom projektu. Treba se zahvaliti svim onim ljudima koji su učestvovali, ne samo firmama koje su učestvovali, nego svakom pojedincu koji je dao doprinos da se škola uredi u ovom periodu. Takođe i vaša emisija je delovala kao stimulans ne samo za Agenciju za investicije, nego imam utisak i na sve koji su ovde učestvovali. Taj blagi pritisak je nekako doprineo da radovi idu ovim tempom kojim su išli.
i da stignemo sve na vreme. Dragi direktori, hvala vam. Pretpostavljam da se sledeći put vidimo na otvaranju, tako? Nadam se da. Hvala i vama. I pre toga, vi obilazite redovno. Hvala i vama i svako dobro. Hvala mnogo. Prijetno. Prijetno. Ovo je osnovna škola Dragan Lukić. Sada to možemo sa sigurnošću da kažemo, jer ovo više nije gradilište. Ali vi i dalje gledajte kako raste škola. Kako raste škola?